Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj iz 2016. godine koji se desio u Hrvatskoj i smatram da on ne sme biti zaboravljen. Naime, jednog kišovitog jutra, tačnije 7. novembra 2016. godine u selu Koška blizu Našica, jedan slučajni prolaznik, prolazeći između dva napuštena silosa preko puta železničke stanice, zapazio je beživotno telo jedne devojke. Odmah je mobilnim telefonom pozvao policiju. Po dolasku policije utvrdili su identitet ove devojke. Na mjestu gdje je jučer pronađena ubijena 17-godišnja djevojka svijeće, ali i policijska traka. Iako istraga i dalje traje, osumnjičeni za teško ubojstvo je uhićen. Utvrdili smo postojanost osnovne sumnje da je 20-godišnji hrvatski državljanin nakon kraće verbalne rasprave sa oštećenom istu nasilno usmrtio na način da je zadao više ubodnih i reznih rana, uslijed kojih je maloljetnica preminula. Radilo se o 17-godišnjoj Ani Bartolović. A ko je zapravo bila Ana Bartolović? Ana je rođena 12. oktobra 1999. godine u Našicama. Osnovnu školu je završila u svom rodnom selu Koška, a kasnije upisuje u Našicama i srednju školu Isidora Kršnjavoga. Međutim, zbog loše materijalne situacije u njenoj porodici i zbog nekih drugih nesređenih stvari u istoj, ona je odustala od daljeg školovanja i vratila se svojim roditeljima u porodičnoj kući u zaseoku Ordanja u selu Koška. Ona je živjela tako što je pomagala roditeljima u svakodnevnim poslovima, a vikendom bi odlazila kod brata koji je živeo u centru sela i koji je tamo zasnovao porodicu, da bi mu pomagala oko nekih kućnih poslova, a pre svega oko čuvanja deteta. Brat i njegova supruga znali su da cene njen trud i za to njeno angažovanje bi je uvek platili nekom izvesnom svotom novca ili bi joj kupili neki komad garderobe. Ana je to znala da ceni i poštuje. Ona je od svoje kuće do centra sela dolazila biciklom. Svi su govorili da je ona uvek nasmejana, vedra, lepa devojka i lepo vaspitana. Nije moglo da se desi da prođe pored nekog, a da mu se ne javi. Na kraju krajeva to je faktički običaj u svim malim mestima. Ne mogu sada da kažem da je poticala iz neke radikalno pobožne porodice, ali generalno je njena porodica verovala u Boga i poštovala je tradiciju katoličke crkve koja vlada u selu Koška, a i u okolini. Život jedne mlade devojke na selu zna nekada da bude strašno dosadan. Kao prvo, nema svuda interneta, znači nema ga svuda u svakom zaseoku. Nema nekih dešavanja tipa sportskih utakmica, zatim nekih koncerata, nema korzoa, nema velikih prodavnica gdje bi mogla da ode sa drugaricama da prošeta i u šopingu nešto kupi. Nema kina, ne može da ode, znači da odgleda neki omiljeni film i tome slično. Konkretno u Koški su najpopularniji i najzastupljeniji ti konjički sportovi, odnosno održavanje onih tradicionalnih fijakerijada i tome slično. Ko ima najbolje konje, taj je, kako bi se reklo, najbolji je gazda u Koški u okolini. U ovom slučaju konkretno to je bio stric Ane Bartolović, Pavo Bartolović, koji važi za čoveka koji ima najbolje konje ne samo u Koški, u Našicama i okolini, nego malte ne u celoj Slavoniji. Ana je bila jako ponosna zbog toga na svog strica Pava, jer nepisano je pravilo da onaj ko zna da uzgaja dobre konje, da je dobar čovek. Tako bar misle ljudi
u ravnicama. Leti na selu se možda nešto i dešava, ali kada prođe leto za jednu mladu devojku tek postaje dosadno živeti u jednom tako malom mestu kakvo je Koška. Nema više tih turnira u malom fudbalu, nema tih fijakerijada, vašara i tome slično. Nastupa znači taj period onih dosadnih jesenjih kiša i polako dolazi zima. Tako je i Ana tonula u neku svoju depresiju te jeseni 2016. godine. Ana je u toj svojoj monotoniji nekako uspela da odobrovolji svoje roditelje i da ih ubedi da joj nabave novi savremeni mobilni telefon koji ima i internet i da ona otvori svoj Facebook profil, odnosno Facebook nalog. I Ana nije mogla da prikrije tu svoju depresiju, čak i kada je na jednom od tih svojih objava na Facebook nalogu objavila jednu svoju prelepu fotografiju sa osmehom, ona je stavila u opisu: nije svaki osmeh srećan. Nešto je ovu devojku tištalo u dubini srca i ona se nikome nije poveravala. A zapravo je maštala o tome da kao i sve njene drugarice pronađe dečka, da se zaljubi, da šeta korzom, da preko leta ode sa istim možda na more, da ta ljubav traje, da se jednog dana venčaju i da zasnuju svoju porodicu. Ana je u stvari u dubini svoje duše imala zdravo razmišljanje i ona je maštala tako dok je pisala te svoje objave da će se pojaviti neki princ koji će u stvari biti njen izabranik i momak. Ona je zapravo bila onako malo buckastija, ali je izgledala onako prilično pristojno i lepo. Međutim, te njene prirodne obline njoj su nanosile na neki način neku patnju i ona je mislila da su druge devojke mnogo lepše od nje zato što su vitkije i onako smatrala je da su mnogo privlačnije momcima iz grada. Stalno je upoređivala sebe i svoj izgled sa izgledom onih prelepih devojaka iz modnih časopisa i govorila je sebi: Ana, ti nikada nećeš ovako izgledati. I zato kad joj je stigao zahtev na fejsu od strane jednog prelepog momka, ona je sva srećna prihvatila njegovo prijateljstvo i počela je da se s njim i dopisuje. To se zapravo i desilo u praskozorju te jeseni 2016. godine. Otprilike početkom septembra. I ona je to dopisivanje i to prijateljstvo krila od svojih drugarica, a bogami i od svoje porodice. Smatrala je da ako bilo kome pokaže sliku tog dečka i pohvali se njegovim prijateljstvom, a bogami i udvaranjem preko Facebooka, da joj neka od zgodnijih prijateljica ne preotme dečka, za koga je smatrala da je on zapravo onaj princ na belom konju o kome je ona maštala od detinjstva. A ko je bio taj princ na belom konju? Radilo se zapravo o Mateju Šusteku, rođenom u Našicama. On je bio sin jedinac Mirka Šusteka, koji je inače privatni preduzetnik i posjeduje firmu za dubinska bušenja, odnosno za kopanje bunara po Slavoniji. I važi za jednog od najjačih privrednika u mestu Našice i za uglednog čoveka. Inače, Mirko je bio oženjen medicinskom sestrom koja je radila u opštoj bolnici u Našicama. Zajedno s njom oni su svog sina malte ne držali kao malo vode na dlanu. I od najranijeg djetinjstva ispunjavali su svaku Matejevu želju. Ako bi poželeo bilo koju igračku, on bi je dobio. Ako bi poželeo bilo šta od garderobe, on bi to
imao. Tako je jednog dana poželeo da mu roditelji kupe i kompjuter, i to ne neki običan, nego bogami onako dobro namunjen, da bi mogao da igra najsavremenije video igrice, jer on je sebe smatrao informatičarom. I stalno je on oko tog kompjutera, koji je postao njegov svet maltene, nešto izmišljao i stalno ga je nešto dograđivao. Hteo je novog miša koji svetli u različitim bojama, hteo je ekran od 24 inča koji je za to vreme bio prilično skup, a bogami nije ni danas jeftin. I njegovi roditelji su u početku sve te želje ispunjavali. Čak su bili onako i srećni što njihovo dobro dete sedi u svojoj sobi, ne druži se sa mangupima i smatrali su da je to pravi potez. Kasnije počinju da se brinu. Matej previše sedi za kompjuterom, ne druži se sa društvom, nema devojku i posebno postaje problem njegovog oca. Mirko je zapravo hteo da njegov sin počne da izlazi sa društvom, da šeta devojke, hteo je da mu kupi automobil za napunjenih 18 godina, međutim Matej je rekao: tata, to je sada prevaziđeno. Ja sa mojim kompjuterom, ako želim, mogu da idem u bilo koji kraj sveta, mogu da vozim bilo koji automobil, avion, podmornicu, brod i jednostavno sve šta poželim mogu da radim. To je Mirka malo zabrinulo, pa je onda rekao: jedno, tvoj drug je kupio dobar motor, hoćeš da ti tata kupi motor, da se voziš po gradu, da recimo neku lepu devojku voziš od kafića do kafića i tome slično, to sada vole devojke, pa odeš do Osijeka. Međutim, Matej je sve to odbijao. Rekao je da sve što mu treba to je kompjuter i da on, ako negde želi da ode, ide jednostavno autobusom ili vozom. U tom njegovom razmišljanju majka, inače zdravstveni radnik, u početku ga je podržavala. Međutim, kasnije uviđa da otac ipak ima pravo i počinje da podržava supruga, forsiraju mladog Mateja da preko leta odlazi recimo na more u Dubrovnik sa društvom, pa da tamo nađe neku lepu devojku. Čak su ga terali da ode do Venecije, da obiđe malo Evropu i tome slično. On je rekao: ma ne, ja ako želim da odem u Pariz, ja sam istog momenta u Parizu. Ako želim da odem do San Franciska, ja odem tamo, sve preko kompjutera. Ja nemam potrebe da sada gubim vreme i da odlazim tamo do Primorja ili da idem tamo u neku Veneciju, jednostavno ne pada mi na pamet. To je dosadno, a na kraju krajeva vi ne pratite internet i ne znate da Venecija u poslednje vreme strašno smrdi. I roditelji u početku, dok je on bio srednjoškolac, nisu toliko brinuli, zato što su ga profesori na tim roditeljskim sastancima hvalili kako je on jedan od najuzornijih učenika, kako je dobar informatičar, kako je veliki talenat ne samo za informatiku, nego matematiku i za sve prirodne nauke. Roditelji su onako govorili sami sebi: dobro, završit će srednju školu, doći će vreme za fakultet i on će se tamo promeniti. Počet će da živi kao i svi studenti, naći će devojku, završit će fakultet, oženit će se nekom devojkom i bit će sve ok. Kada je završio srednju školu i kada ga je otac sa majkom pitao koji ćeš fakultet sada upisati, on je rekao: ne pada mi na pamet uopšte da upisujem bilo koji fakultet. Sve što imam da naučim, naučit ću preko kompjutera, zašto bi gubio vreme tamo na nekom sveučilištu. I oni su rekli: pa daj, ipak smo finansijski u mogućnosti, ajde idi u Zagreb, upiši informatiku, počni da se baviš time profesionalno i na kraju krajeva imat ćeš diplomu informatičara. Smatramo da ćeš time ostvariti svoj životni san i cilj. Međutim, on je rekao: to ne dolazi u obzir. Sve što imam da naučim, to je u mom kompjuteru i u mojoj radnoj sobi. To je počelo da brine roditelje, posebno oca Mirka, a bogami sada i majku. Prolazili su dani, meseci, prošle su bogami 4 godine, a on se nije pomakao
sa onog mesta na kome je bio kao srednjoškolac. Niti je našao neku devojku, niti je našao neko društvo, niti je stekao diplomu visoke škole. Jednostavno, on je bio onaj isti dečak iz srednje škole, samo što je sada imao 23 godine. Sedeo i dalje u svojoj fotelji u radnoj sobi, kako ju je zvao, buljio je u ekran svog kompjutera i igrao svoju omiljenu video igricu koja se zove GTA. U toj igrici glavni junak Michael DeSanta beži iz zatvora, ubija sve čuvare koji mu se nađu na putu, izlazi na ulicu, krade automobil koji poželi, usput pokupi neku stoperku, vozi je do određenog mesta, onda je ubije, izbaci iz automobila, živi ludački život pun adrenalina i po uzoru na tu video igricu snimljen je i čuveni film Adrenalin. Pretpostavljam da su ga mnogi od vas i gledali. Inače, Matej se poistovetio sa DeSantom i ne samo da se poistovetio s njim, nego je počeo da doživljava junaka video igrice kao svog najboljeg prijatelja. I najverovatnije da putem te video igrice upoznaje puno prijatelja iz celog sveta kojima je Michael DeSanta isto idol. I on je za sebe govorio kako on ima hiljade i hiljade svojih prijatelja iz celog sveta. To su znači fanovi ove video igrice i putem tih komentara koje razmenjuju između sebe, oni faktički postaju drugovi, doživljavaju sebe kao familiju, čak i više od toga. Njegovi drugovi iz tih video igrica su mu bili bitniji od stvarnih drugova iz života, a sam Michael DeSanta bio mu je najbitniji na svetu, bitniji i od samog oca Mirka. I Matej je voleo kroz tog svog junaka da u igrici pronađe neku usamljenu ženu i da je ubije određenom vrstom oružja koju je odabrao za taj trenutak. Iskustva koja je stekao igrajući GTA kroz svoje komentare razmenjuje sa drugim igračima i traži savete kako da napreduje ka višem nivou. Tu su mu neki od njegovih prijatelja iz arapskih država savjetovali da stalno kada ubije neku svoju žrtvu da blagoslov i da se pomoli Bogu za njenu dušu i da će sam Bog preko video igrice njemu ispunjavati želje. A s obzirom da se radilo o mladiću iz jedne arapske zemlje, ta molitva je glasila Bismele Allah u Egber, što u prevodu znači blagoslovi Bože veliki. On je smatrao da kada ubije svoju žrtvu, da je duša predata Bogu, a da će se njemu ostvariti želja ne samo u video igrici, nego i u ovom materijalnom svetu. I on je ovu rečenicu počeo da koristi kao neku svoju mantru za sve što radi u životu, što je najgore, učinilo mu se da to i funkcioniše. I s obzirom da su ga roditelji non stop gnjavili i vršili na njega pritisak da pronađe neku svoju vezu i kada će jednom da ima devojku i tome slično, on je odlučio u tom trenutku da stupi u kontakt sa nekom devojkom. I odlučio je da iz samo njemu znanog razloga ukuca ime Ana u pretragu na Facebooku. I Facebook je izbacio 20-ak Ana, on je među njima izabrao Anu Bartolović. U početku nije imao nikakve namere prema njoj, osim da ako ga roditelji nešto pitaju, može reći evo ovo mi je devojka. Iako je Matej živeo u nekom sasvim drugom svetu, ubrzo je skapirao da se on jako dopada ovoj devojci. I onda je došao na ideju da napravi sljedeći korak, da predloži Ani da se lično upoznaju.
Međutim, rekao je da to mora biti strogo diskretno za početak. I sama Ana je želela da to prvo upoznavanje bude diskretno i da ih niko ne zapazi. S obzirom da je ona vikendom dolazila kod brata da bi čuvala njegovo dete, ona je odlučila da taj prvi susret bude za neki od narednih vikenda. I to je Mateju i predložila, što je on prihvatio. I rekao je dobro, kako je najbolje i gde da se nađemo. Ona je rekla kako dolaziš, da li kolima ili tome slično. On je rekao pa ja bih najradije da dođem vozom. S obzirom da imam besan automobil, bio bi primećen. Od samog starta on počinje da laže. On je mogao da ima auto koji je poželeo, ali ga nije imao. On na prvi susret odlazi vozom u susedno selo Koška na železničkoj stanici. Susreće Anu koja je na taj susret došla biciklom. Oni su se tu upoznali, malo pričali, proveli su nekih 45 minuta i došlo je vreme da se on narednim vozom vrati za Našice. Pošto je otprilike oko 20 časova i 15 minuta išao voz za Našice. Ana je sela na bicikl i vratila se u kuću svog brata. Bila je presrećna, bila je opčinjena njegovim izgledom. I rekla je, Bože Ana, stvarno ti se sreća osmehnula, našla si pravog hollywoodskog glumca. Ovaj momak je pravi Brad Pitt. Nasuprot njenom razmišljanju, Matej je odlazio svojoj kući, vrlo hladnokrvan, uopšte nije ni razmišljao o Ani. Smatrao je da je obavio neku obavezu koja mu se nametnula u životu i jedva je čekao da stigne u svoj stan da bi seo i odigrao svoju omiljenu video igricu i da bi u istoj nastavio sa ubijanjem žena i devojaka. Prolazili su vikendi za vikendom. On o svom poznanstvu i o svojim odlascima u Košku nije govorio nikom. Smatrao je da to zna samo onaj ko treba da zna, a to je zapravo protagonista njegove video igrice i glavni junak, Desanta. Od prvog stupanja u kontakt Ane i Mateja, početkom septembra, prošlo je mesec i po dana. Mesec dana dopisivanja i 3 susreta. I sve na istom mestu, preko puta železničke stanice u Koški kod starih napuštenih silosa. Došao je i početak novembra, vreme za njihov 4. susret. Matej šalje poruku preko Fejsa, Ana, večeras ćemo se videti na istom mestu između 19 i 20 časova. Ja dolazim uobičajeno vozom. Doći ću sa svojim najboljim prijateljem i molim te nemoj da kasniš. Budi tamo tačno na vreme. I te nedelje, 6. novembra, Matej je krenuo nešto ranije iz svoje kuće nego što je uobičajeno. Iako je voz išao u 19 časova, on je izašao negde oko 16 časova i 30 minuta. Nosio je jedan borbeni ranac. A zašto je Matej uopšte poneo taj ranac? Po dolasku kod svog školskog druga, kome nećemo navoditi ime iz razumljivih razloga, Matej je zamolio svog druga da mu da crnu trenerku koju je pre par dana ostavio kod njega. Skida svoje pantalone i garderobu koju ima, oblači crne trenerke, uzima svoj ranac i odlazi na železničku stanicu da bi otišao za mesto Koška. Putovanje od Našica do Koške traje sat vremena vozom. Matej je tamo stigao nešto malo kasnije, posle 19 časova.
Ana, koja se za to vreme nalazi kod svog brata, uzima bicikl i odlazi iz bratoljevog dvorišta. Susreću se i prelaze prugu. Odlaze preko puta do silosa kako bi tamo nešto razgovarali važno, jer je Matej i pozvao na važan sastanak. Na pitanje Anino gdje je njegov drug, Matej je rekao da će ga sada upoznati. Zapravo to su njegove izjave koje je on kasnije govorio pred sudom. A šta se tačno zapravo dešava? Matej iz Crnog ranca vadi nož na preklapanje sa sečivom u dužini od 10,5 cm i ubada Anu u levu stranu vrata sa uzvikom Bismele Allah u Ekber. Preplašena Ana, iako sva krvava, pokušava da pobegne. U tom trenutku počinje da pada kiša. Niko ne čuje njene krike. Nesrećna devojka trči da bi se spasla, međutim, Matej je sustiže, ubada je još 9 puta. Jednom u grudi i 8 puta u predelu stomaka. Od tih 9 uboda, kako je kasnije ustanovljeno obdukcijom, 4 udarca su bila fatalna. Nesrećna devojka, sada već sva izbodena, dolazi do jednog zida, naslanja se na isti, pušta se u sedeći položaj, pokušava da svojim telefonom pozove policiju ili hitnu pomoć, međutim, Matej joj otima telefon, stavlja u onaj svoj crni ranac, sklapa nož, još jednom se okreće prema Ani, viče ono Bismele Allah u Ekber, okreće se i odlazi. U 20 časova i 5 minuta, sa nekih 5 minuta zakašnjenja, stiže voz kojim on odlazi za Našice. Negde na pola puta otvara prozor i baca Anin telefon, koji je u međuvremenu isključio. Po dolasku u Našice, negde oko 21 sat, odlazi kod istog druga u stan odakle je zapravo i krenuo na susret sa Anom. Pozdravlja se sa prijateljem, vidno uznemiren. Na pitanje šta se zapravo desilo, kaže svom drugu: ja sam danas ubio. Na iznenađeni pogled svog prijatelja rekao mu je: da, ubio sam svoju devojku. Kaže: molim te, idi probudi sada svoga oca, potreban mi je i on. Otac dolazi i kaže: deco, šta se dešava? Matej mu kaže: ja sam danas ubio svoju devojku i molim te, odvezite me do nekog mesta gdje bi mogao bezbedno da spalim ove krvave stvari koje imam. Pritom je zamolio svog druga da opere njegove patike, jer je na istima bilo tragova Anine krvi, što je on najverovatnije iz straha i učinio, i to četkicom za zube. Otac je rekao: vidi, sinko, tražiš od mene nemoguću stvar, a na kraju krajeva ja ti i ne verujem da si ti bilo kog ubio. Nešto sa tobom nije u redu. Ili si malo previše popio alkohola, ili si uzeo nešto drugo. Tada mu je Matej iz onog ranca izvadio sklopljeni nož, ali još uvek vidno krvav, i pokazao mu je. Rekao je: ovim nožem sam upravo zaklao svoju devojku. Otac je samo odmahnuo rukom i rekao je: ja iz stana večeras ne idem nigde. U tom trenutku se vraća prijatelj iz kupatila sa opranim patikama koje mu pruža. Matej ih obuva na noge, uzima kesu koju stavlja u ranac i odlazi iz stana. Ujutru otac ovog njegovog prijatelja, dok je ispijao kafu i gledao vesti na internetu, pročitao je da je u susednom selu Koška, kod železničke stanice, pronađena mrtva devojka koja je preklana nožem i ubodena tačno 10 puta u telo. Otac je odmah shvatio da je počinilac ovog monstruoznog zločina zapravo Matej. I da nije ništa lagao sinoć kada je bio, već je zaista govorio ono što je
uradio. Pozvao je odmah svog sina i rekao je: sine, idemo do policijske stanice. U 8 časova i 15 minuta ovaj gospodin i njegov sin su prijavili Mateja Šusteka za sumnju o eventualnom izvršenju krivičnog dela ubistva Ane Bartolović. Policija je odmah uzela ovu prijavu u operativni rad, počela je odmah da radi na terenu, krenuli su da sklapaju mozaik svega, shvatili su da onaj koji je ubio Anu je zapravo u njihovoj neposrednoj blizini. Otišli su do kuće porodice Šustek, međutim isti nisu bili na adresi jer su se u tom trenutku nalazili u Osijeku, bili su u šopingu. Policija je čekala njihov dolazak, znali su da će se eventualni počinilac vratiti na adresu svog stanovanja i ostavili su 2 inspektora da motre na kuću Šustekovih. Negde oko 16 časova porodica Šustek se vratila iz šopinga. Matej je otišao u svoju sobu i odmah je uključio kompjuter da bi igrao svoju omiljenu igricu GTA. Operativci su obavestili stanicu o Šustekovom vraćanju u svoju kuću. Odmah je organizovana akcija hapšenja. Tačno u 17 časova pripadnici interventne policije iz Našica opkolili su ovu kuću i uhapsili su Mateja Šusteka za krivično delo teško ubistvo. Istom je odmah određeno policijsko zadržavanje do 48 časova. Matej se prvo branio ćutanjem. Tužilaštvo je tražilo da mu se odredi pritvor do mjesec dana jer na njegovim patikama pronađeni su tragovi Anine krvi. Matej je mislio da je izvršio savršeni zločin. Međutim, u ovom zločinu ničeg nije bilo savršenog. Pre svega, nema savršenog zločina, a ovaj je imao i 2 krunska svedoka, kojima je on priznao izvršenje krivičnog dela i koji su ga zapravo i prijavili. Na njegovim patikama tragovi Anine krvi. Za tužilaštvo i više nego dovoljno da se mladom Šusteku odredi pritvor do 30 dana i on je sproveden u istražni zatvor u Osijeku. Porodica Ane Bartolović bila je slomljena od bola i od žalosti. Najviše ih je pogodila činjenica da oni zapravo uopšte nisu ni znali da Ana ima dečka. Što ja apsolutno i razumem porodicu i savjetujem ovom prilikom svim devojkama da obavezno kažu svojim roditeljima i prijateljicama ako imaju dečka ko je šta je i da ih na kraju krajeva upoznaju sa istim mladićem. Ana Bartolović je sahranjena u sredu na mesnom groblju u selu Koška u prisustvu porodice, mnogih prijatelja, poznanika i svih žitelja ovog sela, za koje je ovakav zločin bio, malo je reći, strašan. Svi su imali 1000 pitanja zašto i kako, ali niko nije imao ni jedan odgovor. Čak i kada je počelo suđenje, nije se došlo do tog odgovora, ali o tome ćemo kasnije. 2 dana posle sahrane, tačnije u petak, jedan bračni par koji se bavi skupljanjem starih stvari na deponiji u Našicama, pronašao je jednu crnu kesu u kojoj je bila krvava trenerica i krvavi nož. Odmah su znali o čemu se radi i istu kesu sa kompletnim sadržajem su odneli u policijsku stanicu. Sada je policija imala i oružje kojim je izvršeno ovo krivično delo teškog ubistva. Po nalogu tužilaštva Matej je poslat i da psihijatrijsko veštačenje i došli su do zaključka da je ovaj mladić zapravo psihički zdrava osoba,
da nema nikakvih psihičkih poremećaja i da je bio svestan prilikom izvršenja ovog ubistva. Ja verujem u rad ovih stručnjaka, ali ipak mora se imati i mala doza rezerve, jer po izjavi ovog mladića može se doći i do zaključka da zapravo on nije baš sasvim sam i svoj. On izjavljuje da zapravo nije on izvršio ovo krivično delo, nego da je on samo krunski svedok izvršenja ovog ubistva, a ubistvo je izvršio njegov najbolji prijatelj, protagonista i heroj njegove omiljene video igrice, Michael DeSanta. I do detalja je opisao na koji način i kako je DeSanta ubio Anu i zašto je to uradio. Navodno je uradio to krivično delo ubistva da bi spasio Mateja, jer kako mu je govorio, Ana se sprema da ga uništi i ona mora biti eliminisana i izbačena iz igre. Ja sada ne znam da li je u tom trenutku Matej stvarno bio umislio da je DeSanta izvršio ovo krivično delo i da je on samo bio svedok svega toga, ili je to samo njegova gluma kako bi obmanuo sud i prikazao sebe neuračunljivim. Međutim, kod sudija i kod tužilaštva ovo nije prošlo. Tužilaštvo je izdvojilo 3 moguća motiva. Prvi motiv je navodno ubistvo iz strasti i ljubomore. Drugi motiv je moguća prevelika opsednutnost video igricama. Treći motiv, prevelika narcisoidnost. Navodno da je Matej sebe smatrao mnogo višom klasom od Ane i da je istu smatrao nebitnom osobom zato što nije bogata. Ja bih naveo i četvrti motiv. Po mom uverenju, motiv je krajnje bizaran. Mateju je stvarni svet u poređenju sa onim svetom iz GTA igrice bio ekstremno dosadan i on je želeo da uradi nešto u ovom materijalnom svetu što će ga povezati sa junacima njegove video igrice. Možda čak u svom mozgu on zamišlja da je otišao na neki veći nivo u tom svom nestvarnom virtualnom svetu. Zapravo on je umislio da je on Michael DeSanta. Zato je rešio da na ovom svetu pronađe neku žrtvu koju će izmasakrirati kao u video igrici. Ja verujem da je on mesecima tražio neku žrtvu koju će na kraju ubiti. Pre svega mislim da se dvoumio da li da odabere neku stariju osobu ili da nađe neku mlađu osobu iz socijalno ugrožene sredine, jer je smatrao da ubistvom tako nekih osoba ljudi neće puno patiti i isti im neće mnogo nedostajati. On je toliko imao pogrešan pogled na svet oko sebe da je smatrao ljude, ako su malo iz siromašnijih staleža, da su apsolutno nebitni. Zašto je baš odabrao Anu? Najverovatnije da je iz komunikacije, a kasnije i iz viđenja, shvatio da je ona ranjiva osoba, pokušava da pronađe pravog partnera kako bi se na neki način ispasla lošeg materijalnog stanja i situacije koja je očigledno bila prisutna u njenoj porodici. Da li se u svojoj podsvesti savetovao sa DeSantom, ja sada to ne znam, ali generalno video igrice su imale veliki uticaj na ovog mladića. I ono što je najopasnije, ovaj dečko nije usamljen u tim pojavama. Sve više i više mladih je opsednuto video igricama i ne može da napravi razliku između stvarnog i onog sveta
koji se dešava u tim igricama. I kada bi trebali da biraju u kom svetu bi živeli, obavezno bi odabrali svet video igrica. Ova pojava je prosto postala alarmantna u celom regionu i bojim se da će u nekom nadolazećem periodu biti sve više i više ovakvih ubistava. Voleo bih da u tome grešim. Međutim, deca su prosto opsednuta raznoraznim video igricama u kojima se propagira nasilje. Ja sada ne znam da li treba uvesti cenzuru nad takvim video igricama, ali sam siguran da roditelji treba više pažnje da posvete svojoj deci, bez obzira što znam da su prezauzeti poslovima kojima se bave i kojima hrane svoje porodice. Takođe znam da i profesori u školama treba da obrate više pažnje na svoje učenike kojim se zapravo delatnostima posle škole bave i da pored svojih velikih obaveza koje imaju pokušaju da sa svojim učenicima postanu i prijatelji. Treba organizovati centre za nadzor ove dece koja se označe kao ovisnim o video igricama i da se nad njima sprovede jedna psihoterapija, malte ne kao i nad ovisnicima od narkotika. Jer ovo što se dešava deci zapravo je jedna ovisnost ne manja i ne bezazlenija od narkomanije. Sud je proglasio krivim Mateja Šusteka za teško i bezobzirno ubistvo i osudio je ovog mladića na najstrožu kaznu za koju može biti osuđeno mlađe punoletno lice, a to je 25 godina strogog zatvora. Sud je ovu presudu izrekao 7. septembra 2017. godine i ona je ubrzo postala pravosnažna. Matej se nalazi na izdržavanju zaslužene kazne. Ovim svojim gestom uništio je dve porodice, naneo je veliku bol čitavom svom mestu, ali bogami i uključio je jedan alarm koji treba svi da čujemo i da obratimo pažnju na svakog pripadnika naše zajednice koji se malo čudnije ponaša, odudara od uobičajenog ponašanja i koji se previše posvećuje video igricama. Naravno, o ovom slučaju napišite svoje mišljenje u vašim komentarima i molim vas obratite pažnju na svoje najvoljenije. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.